Ti stranac 200 eura. Ovo Bosanci po 5 eura. 200 eura. Neka naše dijaspore Bog im dao. Da Bog da i svaki dan zaustavljao. Alo, ba kolega, dobili smo prijavu. Desio se saobraćajni udes u ulici pogrešno skretanje. Aj sad taj film što ima policije. Polako, voz da nas ne bi radar usliko. Halo, gospodine, šta je bilo? Kako šta je bilo, vidiš da me kontejner udario? Ima li kakve opreme u autu? Ma imam opremu policajaca, ali nemoj sad da vadim, imam u gepe koleš od punce. Znači u redu je. Halo, gopule, šta je u redu? A ti, majmune, kad si zadnji put mijenao gume na ovom autu? Ma dobre su gume, dobre. Kližu po suvom ko po ledu. Kome se rugaš? Po tebi se rugam. Ako se meni rugaš, u redu je. Halo, ba kolega, zove policiju da fata ovo kriminalce što su mu čelave gume. Droti glupi, mi smo policija. Pa nisam ja kriminalac, ja sam obična ubojca grdna rano. Baš mi te je žao, jel ga tebi žao? Mi u ovoj državi štitimo političare, kriminalce, lopove, silačije. Pa kad ste tako dobri, gdje pomozite mi da bacim ovo smeće od punce u kontejner? Toliko sam je volio da sam je hladno ubio. Da vidimo što zakon kaže. U članu 10 jasno i glasno piše: ako ubica ubije 1 ili 11 osoba, dužan je državi dati 10 eura. 11. osoba je gratis. Vrijeme je da i država časti. Šta? Vadi 1 eur što si puncu ubio. Sad će vam dati 1 euro. Kolega, 5 eura. Red je da i bratski prepolimo. Hajde, vodim te na kebab. Ja ću plaćat. Ma neš ti, ja ću platit. Ma nis niti ja ću plaćat. Ma ja ću.